Dobro večer, ja sam Vladimir Veljković, a vi na regionalnoj televiziji Pirot pratite politički magazin, oni kažu. Pretpostavljam da su naši redovni gledalci navikli da našu emisiju emitujemo petkom, ali s obzirom da nas ovog vikenda očekuje jedan od najvećih, praktično i najvećih hrišćanskih praznika Uskrs, mi smo se odlučili da ovu emisiju emitujemo u četvrtak. Pretpostavljam također da iz našeg redovnog programa znate da je tokom prethodne nedelje u našem gradu boravio ministar Goran Trivan u gradskoj skupštini u Pirotu. Organizovana je debata koja je trebala da se tiče zaštite životne sredine, praktično zapravo novog zakona o promjenama, o vremenskim promjenama, a pretpostavljam da i mnogi Piroćanci su očekivali da će od ministra Trivana saznati šta će se sve dešavati sa malim hidroelektranama koje su predviđene na Staroj planini. Ovo su samo neke od tema za razgovor sa vašim mojim gostom. Ja pre svega zaista želim dobrodošli u našem studiju ministru Trivanu i hvala vam na vremenu koje ste izdvojili uprkos intenzivnom danu koje ste imali u Pirotu i za naše gledalce. Hvala i vama na poziv. Dakle, novi zakon o ekološkim promjenama o klimatskim promjenama, pretpostavljam da i on izaziva pažnju, ali pretpostavljam da ste i sami očekivali da će najveću pažnju Piroćanaca zapravo izazvati tema malih hidroelektrana na Staroj planini. Ono što možda neki nisu očekivali, to je da ste vi na samom početku i sami rekli da ste protiv izgradnje ovih malih hidroelektrana. Jesam. Najprije mi je zadovoljstvo da sam u gradu Pirotu. Davno sam bio ovdje posljednji put, ali sam bio i Pirot, istorijski gledano, vi bolje od mene znate, ali rekao bih da ja znam, predstavlja jedan od važnijih centara privrednih i kulturnih unazad hiljadama godina. Zapravo i ima Pirot šta da ponudi i lepo je biti u njemu, naročito kad imate u vidu šta on sve jeste bio i šta jeste i šta može da bude sutra. Što se ove naše teme tiče, pa meni je jako udobno da pričam o ovoj temi, budući da je to moja tema i da su to moje teme i da zaštita prirode kao jedan jedno pod pitanje ekoloških pitanja jeste također pitanje kojim se ja i profesionalno na neki način bavim. I nema tu nikakve mistifikacije, niti ima dileme. Praviti mini hidrocentrale u zaštićenim dobrima, uopšte bilo gde napraviti bilo kakvu građevinu te vrste, čak i onim predelima gde nismo zaštitili prirodu, je na neki način šteta koju definitivno činite. U osnovu čovjek istorijski gledano hiljadama godina čini štetu prirodi svakakvim vrstama građevina koje pravi. A sada kad pričamo o vodama, sve hidrocentrale su svakako napravile pa prilično obimne ekološke štete od onih najvećih u svetu do onih najmanjih. Dakle, princip je isti, sve su ostale nijanse. Da, protivnici će reći, ali parna mašina, na primjer, donela i mnogo dobra čovečanstva. Parna mašina je donela zagađivanje vazduha. Da, sa vaše tačke gledešta. Tako svako se bavi sopstvenim uglom i ne hajam ja za to. Kakav će ko imati ugao, neka se svako bavi svojim strukom i činjenicama. I činjenice mogu samo da govore, a zaštićeno dobro ne možete čuvati tako što gradite mini hidrocentrala. Što će se desiti na kraju? Organizovana je jedna javna rasprava u našem gradu. Kažem, zakon o klimatskim promjenama je bio na dnevnom redu, ali kao što sam rekao, vi ste očekivali i ova pitanja. Ljudi su, čini mi se, i argumentovano postavljali određena pitanja kako će sve to izgledati i koje ministarstvo će zapravo na kraju presuditi? Pa, administracija je uvijek prilično komplikovana i to nije samo kod nas. Dakle, to je svuda u svetu, tako i ne treba očajavati zbog toga. Zašto bismo gubili nadu i gubili nerve zbog toga što smo svesni da prvo, prostorni plan koji je donela opština Pirot pre 10 godina, koji je dozvolio izgradnju mini hidrocentrala, je manjkav u tom smislu. To je 2005. Tako je. Kako je moguće to? Dakle, ali sad ne treba nikoga napadati. Dakle, u to vreme priča o zaštiti životne sredine je bila drugačija tema. I u to vreme se drugačije razmišljalo o zaštiti životne sredine, te ja razumem poriv da se u to vreme donese jedan takav lokalni plan, prostorni. Ali danas je to nemoguće. Dakle, danas, evo, setimo se vi šta je bilo pre ovih 10-15 godina, drugačije je sve to bilo i kada bi danas takav plan bio na dnevnom redu, pitanje je da li bio usvojen. Dakle, ipak, ako hoćemo da budemo racionalni i pomirljivi, pa to je bilo takvo vreme. Nemojte da nikoga osuđujemo zbog toga što je to tad tako bilo. Ja samo hoću da konstatujem. A šta ste vi radili kao lokalna samouprava ili predstavnici lokalne samouprave, od rukovodstva pa nadalje i s druge strane,
a šta ste vi tu u civilnom sektoru radili u to vreme pa ste dozvolili da se to desi? Dakle, svi su negde krivi u čitavoj priči i naravno zaslužni, ali nemojte da se bavimo prošlošću. Hajde da se bavimo onim što je sada i što će biti. Sa današnjeg stanovišta, sa današnjeg gledišta u svetu, uzmite neke od najrazvijenijih zemalja u svetu, od Japana preko Nemačke i tako dalje, odustaje od mini hidrocentrala. Zašto? Pa verujem da su stekli neka iskustva zbog kojih su odlučili da polako odustaju od svega toga ili brzo odustaju od svega toga. Ono što je greška sa moje tačke gledišta u ovom trenutku je da ste vi to dozvolili, da smo mi to dozvolili da se dešava u zaštićenim dobrima. Stoga, izmene zakona koje ćemo inicirati će ići u pravcu da mini hidrocentrale neće moći da se grade u zaštićenim dobrima, bez obzira na stepen, prvi, drugi, treći itd. Nije održivo. Imamo dovoljno prostora koji nisu zaštićeni u kojima možemo da razvijemo i privrednu aktivnost. To će i tamo načiniti štetu. Prekinu vas, ali da li je to, dakle, nemogućnost da se gradi bilo kakva mini hidrocentrala u tim područjima? U budućnosti da. U budućnosti da. Dakle, mi želimo, nama to pripada. Ekologiji pripada da kaže da se u zaštićenim dobrima ne grade takvi objekti koji bitno narušavaju životnu sredinu. Stvar je toliko jasna da ponekad gubim i volju da previše objašnjam, ali moramo da objašnjam, moramo da pričamo o tome. Imamo de facto stanje. Dakle, prva Stara planina, kada čujete podatak koji vi ovde znate, a cela Srbija ga manje zna, da je za izgradnju mini hidrocentrala na Staroj planini podneto oko 62 zahteva. Pa znate šta, sa 62 mini hidrocentrale na Staroj planini vi možete slobodno kažete da ste ubili Staru planinu. Ja to neću dozvoliti. Dakle, to neću da dozvolim i po koju cenu. Dakle, ali ono što je započeto da se gradi, dakle, tu teško da možete točak da okrenete unazad, prosto zbog toga što su neki ljudi to već krenuli da rade. To sad vas pitam, šta će se desiti sa onim investitorima koji su već... Pa dobili su dozvole, ljudi, znate kako, investirali su ovo i ono. Dakle, to je sad ta normalnost na koju želim da se osvrćem stalno i da kažem da što se nas tiče to ne treba da se desi. Tamo gde je započeto, a započeto je svega nekoliko centrala i to stalno upoređujem. Pa ste započeto nekoliko, traži se 60. Napravit ćemo ozbiljan pozitivan iskorak ako se zaustavimo novih nekoliko koje su dobile saglasnost, a one koje su dobile saglasnost će biti tretirane na najbolji mogući način. A šta to znači? Pa kontrola, inspekcija. Kakav vam je projekat? Projekat sam po sebi manje sporan, ali je uvek sporno izvođenje. A onda da mi budemo na terenu da vidimo kako oni to izvode. Pa se tačno zna gde postavljate cevi koje će da dovode vodu do mikro do mini hidrocentrale i tako dalje. Dakle, postoje zabrane, postoje... Već imamo primere po Srbiji gde su cevi postavljene posred korita. Pa to nije dozvoljeno. To nije... Dakle, važno da inspekcija bude na terenu, da odradi svoj posao, važno da se razume. Ono što je delom započeto, dakle, to će biti dopušteno, ovo što nije, morat će da menja lokacije. I spreman sam lično da pomognem svim onim investitorima koji su dobili dozvole za izgradnju, da nisu počeli, da nađemo nekakve druge lokacije koje će biti zamenjene za ovu, da ljudi prosto mogu da ostvare svoj interes budući da su već neke papire dobili. Reč je o, naravno, finansijskim interesima, ali znate šta? Kada treba da uporedim pitanje finansijskih interesa, dakle, Mr. Profit i zaštitu prirode, uopšte nemam dilemu. Kakav profit? Neću da diskutujem o profitu kada je u pitanju potrebe da zaštitimo prirodu, jer sad mogu da se osvrnem, a gde tu ide planeta? A kako su to klimatske promjene? Zakon koji donosim upravo cilja na to. Šta će klimatske promjene da načine našem prostoru? Pa Srbija će biti jedan od prostora koji je najviše pogođen klimatskim promjenama na svetu. Pošto je to činjenica naučna, svetska, nije moja. Onda to znači da i tekako moramo da čuvamo šta? Pa vode. Voda postaje i postala već za one koji nisu u toku. Voda je postala resurs koji je najznačajniji na planeti. I neću da pričam sad bajke o ratovima i svem oslovom koji se zaista danas vode. To ste vas pitam, kada sam ja kao mlad novinar, ta 2005. boravio na jednom velikom seminaru koji je održan na ostrovu Hvar, tada su nam prezentovali knjigu Noama Chomskom, koji je rekao, 2005. on objavljuje svake godine 20 zabranjenih vesti, tako se zove knjiga, i on je tada već rekao da će 2025. voda biti najskuplji resurs, skuplji od nafte. Pa postala je. Voda je zapravo to i postala, samo što dobar deo civilizacije nije svestan toga. Vi imate dnevno danas na planeti da hiljade ljudi pati zbog nedostatka i više stotina dnevno umire zbog nedostatka pijaće vode. E sad pazite. Srbija, vi ste, Pirot je na terenu u Srbiji koji je prilično sušniji. Dakle, nemojmo to da zaboravimo. Dakle, vi imate padavine koje su vam najveće
ne znam, tokom godinu, mesecima, tim, ali imate februar, juli, juni i tako da, i bit će sve gore. Dakle, definitivno prema statistici hidrometeorološkoj, vi ste područje koje nema dovoljno padavina. Uostalom, Suva planina se ne zove bez veze Suva planina. Naravno. Dakle, možemo pričati o svemu na tu temu. Pošto je to tako, dakle, vi morate da ozbiljno sačuvate svoje rezerve pijaće vode. One nisu samo površinske, da se razumemo. Dakle, nisam pao s Marsa. Već su i podzemne. Ali površinske vode morate čuvati da biste sačuvali podzemne. Ako budete zaprljali površinske vode, zaprljat ćete podzemne vode. Dakle, i tekako znam o čemu govorim. Prema tome, sve ono što je Stara planina kao resurs, pijaće vode, nemojte zaboraviti da će to biti pitanje života ili smrti. Sigurno. Moja borba sada nije borba za danas. Moja borba za ovu priču zabrane mini hidrocentrale je borba koja je borba za sljedećih 10 i dalje godina. To što ljudi nisu u stanju da razmišljaju o svojoj deci, zato što nisu naši životi ugroženi, to je potpuno neopravdano i to je u prirodi čovjeka koje je jedno potpuno sebično biće. Ele, neću da budemo takvi. Mi koji se bavimo životnom sredinom, upravo mislimo o tome šta će da bude za 10, 20, 30 ili 50 godina. Za 50 godina pijaće voda. Ko bude imao, taj preživao. Ko ne bude imao, nije preživao. E sad, kada pričamo već o tim malim hidroelektranama, zagovornici njihove izgradnje kažu da zapravo Evropska unija i čitava globalni trend jeste na obnovljivim izvorima energije. Koji je vaš odgovor na to, s obzirom da voda jeste teorijski obnovljiv izvor energije? Po koju cenu? To je odgovor svakome. Hoćete obnovljiv izvor? Po koju cenu? Ne mislim naravno na novac. Po koju cenu? Hoćete da ubijete one tamo pastrnke potočare? Pa ste vidjeli kakve primjerke imamo ovdje? Po metar dugačke. Pa znate, to ne postoji na svetu. Dakle, hoćete da uništimo kompletnu floru i faunu u okolini tih potočića? Hoćete da uništimo podzemne vode? Jer kad oduzmete vodu i pomerite sa mesta na kome teče već stotinama ili hiljadama godina, pitanje je šta će se desiti sa podzemnim vodama tamo gdje smo navikli i gdje napajaju izvore pijaće vode. Te gluposti o tome. Izvinite što koristim tu ružnu reč, ali nemam drugi izraz. Znate, priča o obnovljivim izvorima je priča koja je dobra, ona je važna, ali možemo da teoretišemo o tome šta su alternativni, šta su drugi izvori energije, a da su pri tom obnovljivi. Hajdemo da pričamo, hajdemo o suncu da pričamo. Pošto ne koristimo taj obnovljiv izvor. Ali pitanje da je koliko je on obnovljiv. Ili hoćete pričamo o nafti. A ko kaže da nafta nije obnovljiv izvor? Ja sam protiv tog izvora zato što je reč o ugljeniku i zagađivanjima koja su epska. Vetroparkovi također. Možemo pričamo o vetroparkovima i oni narušavaju također životnu sredinu. Nema ništa što biste napravili da ne narušava životnu sredinu, ali pravimo negdje kompromis koji je pametan. Pametan kompromis je da pravite kompromis sa zaštitom voda, jer bez voda nema života, bukvalno. Sve ostalo možemo da razgovaramo o tom. Mi imamo neke standarde i obaveze da primenimo do 2020. godine određeni procenat energije u smislu da proizvedemo iz obnovljivih izvora, ali ko kaže da nužno mora da bude iz vode i ako treba da bude iz vode, sa čim se slažem također, ako kaže da treba da bude zaštićenim dobrima i kome je palo na pamet da izda 60, ne dozvol, nego da razmišlja 60 mini hidrocentrala na Staroj planini, pa to je prosto neopravdano sa bilo kog stanovišta. Dakle, neću uopšte se složim sa tim, neću ni da ćutim o tome i uloga ovog ministarstva jeste u tome da pričamo javno o tome. A sa svakim ko hoće da priča o obnovljivim izvorima energije, evo mi smo spremni da pričamo o svim drugim alternativama. A koliko ta vaša priča uopšte nailazi na razumevanje u drugim ministarstvama koje su zadužene ministarstvo privrede, ministarstvo ekonomije? To bi uposlalo neke ljude, radili bi neki ljudi. Koliko vaše kolege ministri iz vlade imaju razumevanja za vašu priču? Tek dolazimo na taj teren. Mi smo novo ministarstvo i mi negde tek smo, znate kao novi kolač u igri, sad tek da se vidi kako taj kolač ispunjava svoju ulogu ili kako igramo košarku ili fudbal, svejedno, ja sam radio za košarku. Nešto mi je pozitivnije. Ali tu nam je pre svega partner ministarstvo energetike. I moram da priznam da u ovom rasporedu gde je Sale Antić ministar za energetiku, on odlično razume pitanja životne sredine. I ja mislim da mi nećemo, ukoliko on i ja budemo radili dalje ove poslove, mislim da nećemo imati problema da se razumemo. Prvo, lični smo prijatelji 100 godina. A drugo, Sale Antić je ubeđeni ekolog. I sad to mogu da pričam sa stanovišta čovjeka koga poznajem pa jedno 25-30 godina. I da čitava priča ekologije, recimo u Beogradu, je bila gurana sa njegove strane. Dakle, mi smo, on je bio predsjednik Skupštine, sam bio sekretar za životnu sredinu i uradili smo kolosalne stvari za Beograd, zahvaljujući tome što je on kao predsjednik Skupštine mogu da izgura neke stvari gde je potreban i politički uticaj. Dakle, politika je inače alat koji treba da koristite da biste ove stvari naravno izveli. Dakle, Ministarstvo energetike razume ovo što mi govorimo
ima određene obaveze u pogledu obnovljivih izvora energije. Mi ćemo u dogledno vreme sesti da pričamo još jednom tome. Već smo razgovarali o tome u nekoliko navrata i ne čini mi se da ćemo imati neki otpor. Tražit ćemo neka kompromisna rešenja, razume se, ali isto tako verujem, znate, ta ostala ministarstva vode takođe neki ljudi koji su mlađi od mene. I to je neka nova generacija ljudi u suštini. Ja sam dugo u javnom životu, pa i politici na taj način, ali ove nove generacije bolje razumeju životnu sredinu. I to je normalno, jer smo odrastani, gajeni sve više sa prisustvom ekologije kao teme koja je izuzetno važna. Evo vi i po sebi samo možete prosuditi da je to zaista tako. I mislim da kada budemo ušli de facto saradnju sa ministarstvima, da nećemo imati razumevanje. Vidite, ne znam, i neke dozvole i sve ono što se dešava sad, ko daje, kako daje, uzmite Kopaonik, Pančiće vrh, recimo, gde ministarstvo građevine kaže to ima se sruši. Kad se to desilo zadnji put u Srbiji? Da, to je bila vest od pre par dana. To je ozbiljna vest. Da. Dakle, neko to možda potcenjuje. Za mene kao ekologa, to je jedna od najvažnijih vesti. To znači da državni organi i ljudi koji ih vode itekako razumeju životnu sredinu. I sad samo treba sistem formalno da peglamo u tom smislu koji su zakoni važni. Evo, mi donosimo sad zakon koji će biti zakon koji je važniji od svih, po mom mišljenju. Koji će biti kišobran za sve sektore. I zato u njemu piše da će svi sektori morati svoje politike da prilagode klimatskim promenama, odnosno zakonu. Na prvi pogled, kada se pogleda zakon o klimatskim promenama, deluje kao kako bi Srbija mogla uopšte da učestvuje u zakonu o klimatskim promenama, s obzirom da je to globalni problem čitavog čovečanstva. Kako Srbija može da... Može, svako mora da svoju kockicu, to mozaiku, svako mora da stavi na mesto koje mu pripada. Mi smo globalno selo, dakle planeta, čak i kad se nije znao da je tako, tako je. Dakle, svi utičemo jedni na druge i u Južnoj Americi, mi na njih i oni na nas. Oni seku šume, pa to utiče na nas, a mi zagađujemo, izlučujemo CO2 i sve ostalo i prosto svi smo u istom sosu. Dakle, moramo da ispunimo deo svojih obaveza koje se sve dogovori, Ujedinjene nacije su donele plan. Šta radimo, kolika emisija ugljen dioksida mora da bude u kojim periodima, tačno koliko koja zemlja može da emituje ugljen dioksida. Mi smo među onim zemljama koje emituju manje ugljen dioksida nego što bi mogle po tim nekim standardima. To je naravno varka, jer uvijek je mnogo. Sa moje tačke gledišta to je uvijek mnogo. To je jedan pravac i drugi pravac i da se razume da svi zajedno onda moramo ulazimo u jedno vreme pojačane industrijske privredne aktivnosti. Srbija, vidite i sami, da ima bolji budžet nego što je to bilo ranije i sad teže da ima što više privrede, jer nam je privreda uništena unazad u onoj privatizaciji tako redom i sad to je tragedija koja istovremeno za ekologiju nije tako loša bila jer smo imali manje zagađenja. Absurd situacija, ali svejedno tako je. Dakle, ulazimo u jaču privrednu aktivnost, to je sigurno, ima sve više investicija, to je odlično, ali mi moramo da sad u svojoj zemlji postavimo standarde da se ne sme zagađivati. Te ću ja tako, naravno, u narednim mesecima ponovo doći u Pirot, da malo popričamo sa privredom. Vi imate velike privredne kapacitete ovde. Sreće da je tu deo inostranih kapaciteta i firmi koje razumeju u svojim poslovnim politikama i tekako životnu sredinu. To je taj deo priče, a ovo drugo mi ćemo morati da, dakle, svi sektori da se upakuju u to manje emisije CO2, da se to kontroliše redovno, svi mehanizmi da budu primenjeni, da vas ne davim sa tim nekim detaljima koji nisu ni potrebni. I naravno, kao jedna od najvažnijih stvari, kad su u pitanju klimatske promene, da se suštinski sad pozabavimo time, jer zakon pre svega tretira emisiju gasova staklene bašte, pošumljavanje. Nema ublažavanja klimatskih promena bez pošumljavanja. Dakle, mi smo region u svetu, jedan od 40 regiona koji su najbogatiji biodiverzitetom na svetu, pazite. Dakle, Srbija, deo Bugarske je, Bosna i tako redom, dakle, deo Makedonije i tako redom, dakle, prebogati smo. To je jedna lepota koja polako nestaje. Stotine biljnih vrsta dnevno nestane sa planete i desetine životinskih vrsta dnevno nestane sa planete. Dakle, mi spadamo u jedno od najbogatijih područja, to je jedno. I drugo, rekao sam i ponovit ću, spadamo u jedno od najpogođenijih područja klimatskim promenama, zato što će u Srbiji da srednja godišnja temperatura raste brže nego u ostalim većem delu sveta. Pošto je to tako, što da radite? Kako se ponašamo? Pa, sve ovo što će zakon da donese, plus ništa nam ne smeta da paralelno sa primjenom svih ovih mera o kojima pričamo, koje su ponekad vrlo komplikovane, pošumljavamo. Pošumljavati odgovarajućim vrstama, na odgovarajućim terenima, jer imajte u vidu da se mikroklima menja. Mi ćemo dostići da za 10 godina, ako budemo pametni, počnemo da imamo drugačiju mikroklimu nego što imamo sada. Bez obzira na promene koje će se dešavati. To je put. Ministarstvo će da pokrene veliku akciju pošumljavanja
sad na proleće simbolično, od jeseni malo jače, od sledeće godine tek, zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede i šumarstva. Dakle, to namerno govorim, posvećen toliko vremena prošumljavanju, da svaki građanin bude na ovaj način pozvan. Civilni sektor, škole, opština i svi zajedno, da svi zajedno uđemo u to. To ne košta puno. Mi ćemo izbeđivati novac. Ja sećam, na primjer, kad smo mi bili klinci, dakle, mi smo u školi išli i pošumljavali. Bavili se i tim nekim određenim stvarima. Dakle, to je bila obaveza dece koja uče u osnovnoj školi. Tada smo bili još uvijek u osnovnoj školi. Koliko vam je potrebna pomoć nekih drugih ministarstva? Evo, ministarstva prosvete. Potrebna je pomoć. Pa ali moram vam kažem da su svi vrlo spremni da se vratimo u ta neka stara vremena i neke dobre standarde koje smo porušili. Mi smo u tranziciji porušili sve, neselektivno. I ono što je bilo dobro, ono što je bilo loše. Umjesto da smo porušili samo ono što je bilo loše, to je sasvim okej. A da smo ostavili sve ono što je bilo dobro, ovo je jedna od najemotivnijih stvari. Pa mi smo imali radne subote gde radnom subotom odemo i pošumimo onoliko hektara. Mi smo u Beogradu na sličan način u proteklih 5 godina pošumili preko 700 hektara. Dakle, ja sam sad živi primjer sa celom ekipom, jer nisam samo ja, tu je ekipa pametnih ljudi, boljih od mene, u mnogo stvari. Dakle, da smo to uspjeli da uradimo. Ako možete tako u jednoj velikoj aglomeraciji da nađete prostor za pošumljavanje, i to uradite de facto, onda to možemo i u Pirotu, i u Zaječaru, i u Boru, i gde god hoćete. Dakle, samo treba raditi i ne košta puno, i naravno da je potrebna pomoć ministarstva. Ministarstvo prosvete svakako hoće, dakle, gospodin Šarčević meni već nekoliko puta rekao, Kranče, šta treba? Dakle, to toliko imponuje. Ministar poljoprivrede, dakle, Nedimović, on je toliko puta rekao, samo kaži ili hajde da sednemo da vidimo šta ti treba tu, evo sad ćemo krenuti zajedno. Pošumljavanje. Da ne pričamo o Saletu Antiću, kome sam već govorio, Bane Ružić kao lokalna samouprava, bez koje neće moći da ide sve ovo. Prosto smo, ekologija prosto povezuje čitavu vladu. I jedva čekam da se to desi, naročito sa temom pošumljavanja, jer ću sve da ih zovem pojedinačno. Ministre, institucije da dođu. I hoće da se ljudi priključe, jer to je sad ona stvar. Ne možete više čekati da to samo se od sebe desi. Neko mora, država mora da preduzme prvi potez. Kao, ne znam, u košarci, pa bek, onaj play. Mora da bude mozak koji će da kaže sad će lopta tamo, sad će tamo i tako reda. Mi svi igrači hoće da igraju. Samo treba da im date povremenu loptu. Ne mislim, već u Beogradu znam da je to moguće. To smo već uradili. A koliko je to zapravo moguće u ovom globalnom svetu, s obzirom, kada sam se spremao za ovaj razgovor i pratio sam šta su veliki državnici i govorili o svemu tome, jedini čovjek koji je istakao novu priču o klimatskim promjenama bio je Al Gore zapravo u jednoj od svojih kampanja protiv Busha i on je te izbore izgubio. Tako je. Dakle, on je bio tvrdio da će jedan od njegovih prvih prioriteta biti promjena svesti o klimatskim promjenama. Pa to se desilo. To se desilo. Amerika je vukla. Amerika se nije vukla. Amerika se priključila evropskim tendencijama realno. I daleko istočnim, moram također da kažem. Pa li to je sad sve jedno ko je započeo i ko nije započeo celu tu priču i Al Gore je jedan od vodećih likova u svetu koji se i dan danas bavi tom temom i mi smo uhvatili negde priključak dosta brzo, moram da kažem, da podsjetim da je Srbija još 1991. godine formirala Ministarstvo za zaštitu životne sredine kao samostalno. 1948. smo formirali Zavod za zaštitu prirode. Dakle, imamo pameti, moram da vam kažem. Dakle, svi mi to znamo, samo nekad premalo verujemo u sebe. Mi jedino što nemamo to je novac. Dakle, ideja tehnologije, razume se, zato što nemate novac, ali jako smo pametni. Dakle, jako imamo obrazovane ljude. To što nismo dovoljno obrazovani u celini kao nacija, zato što nas nema dovoljno za sa završenim školama, ali škola nije merila obrazovanosti jednog čoveka, nešto drugo je u pitanju. Dakle, to je drugo pitanje i time mora se baviti drugi, ali ja znam koliko mi znanja imamo u čitavoj temi i ne samo u njoj, uopšte u nauci. Tako da će univerziteti, instituti svakako biti nešto sa čime ovo ministarstvo i tekako računa u svim ovim procesima koje guramo. I imamo sad jedan međunarodni aspekt. Srbija je, evo sad, tek formiranje ministarstva dobila mogućnosti da eksplicitnije na međunarodnoj sceni se pojavljuje kao ekološki akter. I mi smo se već pojavili nekoliko puta. Najvažnije je bilo krajem prošle godine u Bonu, gde smo nastupili onako potpuno samouvereno, zato što ja jesam samouveren i zato što ja tačno, ja se ovim bavim ceo život. I kompetentnost je nešto što nam često nedostaje na odgovarajućim mestima. Mi imamo kompetentnosti, ali ona je nepravilno raspoređena. Krajnje vreme da kompetentni ljudi budu na odgovarajućim mestima. I to je rešenje za celu priču. Dakle, politika je okej, ovaj zapadni tip demokratije je okej, ali neka nju sledi sad ovo pitanje kompetentnosti. Govorit ću i Ujedinjenim nacijama pred predstavnicima svih zemalja i sveta. Mi smo rekli to.
klimatske promjene su na delu. Održivim razvojem se bavimo 40-50 godina, mnogo mera je primenjeno, ali kakav je rezultat? I to je sad ono jetko bilo, što se ljudima dopalo da sam izgovorio. Kakav je rezultat? Pa nula. Zapravo nije nula, minus. Jer srednja godišnja temperatura i dalje raste. I šta činiti? Pa činiti tako što ćemo da se povežemo više i ajmo u tu čarobnu reč pošumljavanje. Iza toga su sledili silni pozivi, da dođemo, da sednemo, bit će lepih iznenađenja, vidjet ćete s vremenom. Na ovaj način jedna mala Srbija pokazuje da je ekologija za nas kao Srbiju komparativna prednost. Znamo što hoćemo, možemo da ispravljamo sve ono što ispravljamo i nemamo nikakvu političku hipoteku u međunarodnim odnosima kad je ekologija u pitanju. Dakle, ekologija postaje naše međunarodno oružje. Pazite vam što govori. 15 milijardi evra treba da uložimo na drugoj strani u zaštitu životne sredine u Srbiju. Mi taj novac nemamo, ali tu je prostor za saradnju kroz privatno-javno partnerstvo. Pa je onda logika, pa hajde da uvučemo velike investitore iz velikih zemalja. Kad ih uvučete, onda ima mnogo razloga da žele da je stabilan region, je li tako? To svi znamo iz političke teorije i prakse. Ne vidim veći prostor za investiranje u Srbiju nego što je ovih 15 milijardi. Iz ove vaše priče nekako mi se čini da vi očekujete zapravo najveću pomoć i samih lokalnih samouprava. Dakle, vi jeste krovno ministarstvo koje kontroliše sve ono što se dešava na teritoriji praktično čitave Srbije. Mi u Pirotu, evo, imamo primjer da su se sela, mesne zajednice, kako ih već nazivamo, sa područja Stare planine organizovale na neki način, napravile svoje udruženje. Koliko vi slušate zapravo njihove zahteve i njihove one njihove potrebe koje one imaju najosnovnije? Prilično. Mi smo sekretarijat za ekologiju koji se vodi u Beogradu i evo sad ministarstvo na čijem sam čelu. Po definiciji su ekolozi zapravo vrlo otvoreni. I ta komunikacija i međunarodna i interna je vrlo opuštena i mi dnevno komuniciramo sa desetinama ljudi. I to je nešto što i u privatnom životu čovjeka može da navede da bude pametniji zato što slušate druge i izvlačite pouke. I sad smo tu na terenu civilnog sektora. Ja sam nekada davno počeo se bavim ekologijom kao civilni sektor. I to je bilo čak tamo 80. godina. Kad se tek o tome počelo pisati, prve knjige o tome i prve teoretske rasprave o tome pisao, evo sad već prilika je da spomenem preminuli gospodin Danilo Dačo Marković, dakle prvi čovjek koji je... Komšija iz Bele Palanke. Tako je, komšija iz Bele Palanke i baš je dobro i zgodan trenutak da ga spomenemo. Profesor Dača je prvi u tadašnjoj Srbiji pisao, pa Jugoslaviji, u svoje vreme pisao o zaštiti životne sredine. Čitao sam sve to, zatim profesor Lukašin Pavlović i tako redom, kako je to išlo po genezi. I nevladin sektor je zapravo nezamenjiv. Civilni sektor je nezamenjiv i ovo što pričate, prosto morate ljude saslušati, jer čim su se organizovali, znači da ih nešto žulja. Kad ih nešto žulja, to je onda, kako ko tumači, subjektivno ili objektivno, ali kakve veze ima, da li je subjektivno ili objektivno, morate saslušati ljude. Jer će vam, ako ništa drugo, ukazat će vam na problem. Možda to nije put da se reši problem, ali da postoji problem, to je sigurno. I na kraju ne moramo ni da se složimo u tome, ali moramo da razgovaramo i moramo da pružimo priliku jednim drugima da čujemo. Mi smo negde kao vlada, odnosno kad ste ministar. Vi ste osuđeni na sijaset poslova koji vas u stvari udaljavaju od običnog života. Sednice, sastanci, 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 a onda sastanci, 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 a onda za promenu sastanci. To vas udalje od realnog života. Gde je spas? I moj lični spas i spas kao ministar je u komunikaciji. Tako da su moji sastanci, sastanci, sastanci. Često, upravo i sa predstavnicima civilnog sektora, mi imamo redovne sastanke sa predstavnicima civilnog sektora, mi imamo posebnog čoveka u ministarstvu, što nikad nije postojalo, koji se bavi samo civilnim sektorom. To govori da nam se čini da nešto imamo u glavi i da ta otvornost mora da postoji sve vreme. Ako ga sada posejemo na način, jer ovo je de facto novo ministarstvo, onda će to da traje zauvek. Dakle, da postavite te ljude... Kako pominjete da je ovo de facto novo ministarstvo? Imali smo i pre toga ministarstvo za ekologiju. Kako ocenjujete njih vreme? Kako ocenjujem? Pa dobro, ovo su sad sve i pohvale i posledice. Kao i u životu. Imate mnogo dobrih stvari, imate jedan broj manji stvari koje su loše. Ali to je prirodno. I ja po tome kako sam vaspitavan, uopšte nemam nameru se bavim prošlošću. Imam nameru u tom smislu da izvučem pouke. Šta to nije valjalo? A to da se bavim ljudima, procesima, čime god u svemu tome, mobinzima, neću to da radim uopšte. Neću da radim i hoću da izvučem pouke, ali ne valja kad je bilo koji entitet koji je važan, a ekologija je najvažniji. Šta god ako misli o tome. Ja kažem da je najvažniji. Ne može da bude 13. prase. Jer gde god da ste, juče ste bili u poljoprivredi, šumarstvu, vodoprivredi i ekologije. Ko je tu sad važniji? To je pitanje. I onda ste stvarno 13. prase i onda vas ne šišaju 2%.
kad se odvojite, onda stvarno dobijete čoveka koji misli samo o tome i daj Bože da je kompetentan, tek onda imate rezultate i to već počinje da je rezultat. Napravili smo novu organizaciju, novu sistematizaciju, dobili mogućnost da zaposlimo 180 novih ljudi. Dakle, to je ključ. Tražio sam da bude, ne možemo to odjednom zbog para, ali 80 već profilisanih stručnjaka i 100 želim pripravnika. To je budućnost. Mi ćemo ovim poslom morati se bavimo još najmanje 30 godina, ali mi nemamo dovoljno kapaciteta administrativnih, a to znači i stručnih na taj način, da se bavimo time i ja sad to hoću da uradim. Da primim 100 te dece sa svih mogućih fakulteta, da ih iškolujemo 2, 3, 4, 5 godina, nije to mnogo. Nekome se čini mnogo. Kad kažem mojim kolegama 5 godina, 5 godina, pa što 5 godina prođe za tren? Iškolujete tu decu i onda oni preuzmu kao kompetentna generacija. I opet se vraćam na kompetentnost, želim da imamo kompetentne ljude i ti mladi ljudi koji su dobro školovani, a birat ćemo ih prema kompetentnosti i onome kako su i sa kojim prosecima završili fakultet. I to je već sad pokazna vežba. Ono dece što sam ja sada doveo u ministarstvo u logistici koja je potrebna kabinetu ministra, to su perfektna deca. Pomoćnici koje smo doveli, oni su perfektni. Dakle, bolji su od mene u svojim delatnostima i to je vic cele priče jeste u tome da imate oko sebe bolje. I onda to bude priča o Srbiji. Ja obožavam Srbiju. A koliko je teško u toj Srbiji praviti krovni zakon koji se tiče jedne teme u Srbiji koja je poprilično raznolika? Imate u Šumadiji, u Vojvodini i Ravnicu, ovde u Pirotu iznad nas je Stara planina, tu odmah pored je Suva planina, da ne pominjem Taru, Kuponik. Dakle, Srbija geografski izgleda poprilično različita. Pa jeste različita i zato smo mi jedno od tih 40 najvrednijih područja na svetu, zato što smo raznoliki. I ta biološka raznolikost i raznovrsnost koju imamo je uspravo posljedica te razlike u reljefu i mikroklimatskim okolnostima. Pa naizgled nije lako, ali ne znam, meni to pravo vam kažem jednostavno. Prosto se znaju principi na kojima radite. Zemlje koje se 30-40 godina uspešno bave zaštitom životne sredine su ovde već bile. I onda je potrebno samo pročitate to i da vidite gde su bili, da komunicirate sa njima. Ko su zemlje koje se bave uspešno? U Evropi. Skandinavske, Nemačka i sad bi još mogu da navedem sigurno 10 zemalja. Ponovo se vraćamo na ove male hidrocentrale. Kažu da Skandinavci imaju puno malih hidrocentrale. Pa dobro, pitajte ih sad šta misle o tome. Ali to je primjer, dakle, ljudi koji su investitori, oni stalno navode. Ne želim da budem njihov advokat, nego naprosto pitam vas... Pa dobro, nešto, ja ću, pa svako može da ima svoju logiku, moja je prevashodno zaštitarska i mogu da budem optužen za taj imperativno zaštitnički odnos prema zaštiti prirode. Ali to je moje pravo. Kao što je pravo nekog drugog da misli da treba da uništi bilo što drugo i da upropasti i da zbog toga proizvodi energiju, u stvari da stavi novac u džep. I to je legitimno takođe. Samo je pitanje, je li to dobro za nas? Pa nije. Ali od pozivanja, nek pitaju sad Skandinavce što misle o tome, to predlažam onima koji se bave time, a još bolje od toga, jedna od najnaprednijih nacija u svetu su Japanci. Hajde pitajte sad Japanci. Evo sad, ovog trenutka ih pitajte, ja znam o čemu govorim, a zašto oni odustaju od toga? Pa valjda su našli neke pametne razloge zašto to rade. I što mi moramo i zašto sam ja sad bran? Pa zato što neću da pravimo greške koje su drugi napravili. Znate, one su ispred nas 25 godina. Ja mislim. I za tih 25 godina su radili more dobrih stvari i napravili su neke greške. E pa hoću da učim na njihovim greškama i ne želim da dopustimo da napravimo greške koje su oni napravili. Zašto odustaju? Pa pitajte Nemce, evo sad. Nemci su nam, mi smo se istorijski u privrednom smislu razvijali naslonjeni na nemačku tehnologiju. Čete pričamo o železnici, struji, krupu i tako reda. Pa to je sve nemačka. Kakvi su naše izrazi? Koje izraze koristimo za alat, na primjer? Šrafciger. Da, naravno. I tako dalje. Da podsjetimo gledalište na činjenice. Dakle, možemo da ih volimo, da ih ne volimo. I uopšte ne ulazimo to. Pričamo o istorijskom razvoju. Pa i dokle smo stigli, dokle su oni stigli. Dakle, pogledajte gde smo mi zabagovali negde u prevodu, a oni su onoliko daleko otišli. Zašto? Zato što su bili pametni. I zato što su sami svesni koje greške su napravili i ispravili u hodu. Evo sad ispravili ovu grešku koju sad pričamo i ja. Sada, kada pričamo o tome, iz nekog razgovora sa prijateljima koji neki žive i u dalekim zemljama, oni kažu da je ekologija i veliki potencijal za biznis i to se pre svega naslanja na turizam. Kako vi vidite čitavu tu priču s obzirom da mi ovde, moram da se naravno vratim na Pirot i na Staru planinu, da postoje turistički potencijali Stare planine koji su zaista nevjerovatni. Kako ih postići? Pa dok ne budemo ekonomski ojačali, slaba je šansa da možemo nešto da uradimo veće po tom pitanju, čak i u ekologiji.
ali moj motiv, odnosno ne moj motiv, moja strategija jeste u tome da tih 15 milijardi o kojima ja pričam, 5 milijardi evra treba da uložimo u preradu otpadnih voda. Morate vi ovde to da uradite. I okruženje takođe. Ali znate, to kad neko donese te milione ovde u Pirot i investira, ja se zalažem za privatno javno partnerstvo i mi te pare nemamo, onda će taj novac ostajati ovde. Kad ostaje taj novac ovde, onda ulazi u budžet i onda iz budžeta finansiramo svakako zaštićena dobra, odnosno taj turizam o kome pričamo. Ne znam ja koliko turizam može da bude noseća grana. On može da bude, po mom mišljenju, samo pomoćna grana stanovništvu da ima nešto bolji život i da nam, naravno, okruženje i priroda bude zdravija. Ostalo, po mom mišljenju, mora da se razvija kroz industriju i kroz kapacitete koje zaista mogu ozbiljne profite da stvaraju proizvodeći šta god, ali tu su opet ekološki principi. I kako god sad okrenete, u ovom trenutku kad pričamo o tome i budućnosti, gde god da se okrenete i kako god da se okrenete oko sebe, čeka vas ekologija. Ćete da, ne znam, proizvodite bilo šta, proizvod mora da bude takav da ne smete da ispuštate otpadne vode koje su neobrađene. Dakle, ekologija. Hoćete prodati taj isti proizvod, ako ispuštate neobrađene vode, vaš proizvod ima pečat da nije ekološki. Neće moći se prodaje. U Evropi naročito. Dakle, to vreme je došlo, samo mi još nismo svesni toga. A koliko vi kontrolišete te velike investitore koji dolaze ovde kod nas? Pa, to se u skladu sa zakonima radi, ali imate čitav niz nedostatak koje imamo u sistemu. Od toga da neko kaže da nam zakoni nisu dovoljno dobri, ja se ne slažem sa tim. Zakoni su sasvim solidni, ali je pitanje sprovođenja. Dakle, mi imamo problem. Primenim zakona, da, praktično. Mi imamo problem sa sprovođenjem sve vreme i moja prva izjava, bukvalno onog dana kada sam izabran, je bila šta ćete da uradite prvo? Šta ćete da uradim prvo? Da povećam broj inspektora. I to je za neki izgledalo prilično rigidno u svemu tome. Evo, to što tiče sad batina i tako redom. Pa znate šta, ja sam to naučio od Nemaca. Kako, kažem, lepo, davno kad sam nekad bio mali, u stvari mlad, i kad sam pričao ekologije, sam stalno govorio o tome da su važni dobri zakoni i da je stvar zakona, stvar konvencije, primene zakona. Gde su mi posle 10. ponavljanja te iste mantre, koja u stvari nije mantra, ljudi je zapravo iz Nemačke rekli, mladi čoveče, vi ste potpuno u krivu. Svi zakoni su manje više dobri, ali bitno je kako ih sprovodite, a da biste sprovodili dobro, sankcije mora da postoje. I onda ja shvatim da to nije. Ja sam mislio da je kod Nemaca stalno pitanje mentaliteta. Onda shvatite, oni sami kažu, da, oni kažu, ma ne, nije pitanje mentaliteta, kad pogledate kako se ponašamo na ulici, u gradu, u kafani, bilo gde drugi, ponašamo se isto kao što se ponašate u Srbiji. I onda shvatite, vidi, tačno je. Ali ovo, pa ono kaže, pitanje sankcija i zakona. Dakle, zakon, pa lepo ih obavestite, a onda kad se ne ponašaju kako treba, sankcija. Kako sankcija? Pa kažemo to od novca do nekih drugih gubitaka privilegija, elegantno rečeno. I onda shvatite da je to to. Dakle, što se mene tiče, inspekcija i ovih 180 ljudi, jedan ozbiljan broj mi je potreban da povećamo prisutnost na terenu, ali realno, dok ne podignemo nivo, nemate vi mogućnost da imate milion inspektora, ako ćemo svi da zagađujemo. Dakle, moramo svi da podignemo nivo svog obrazovanja i svoje svesti o tome da ne smemo da bacimo papirić, da ne sme da se ispušta neobrađena voda u Nišavu, recimo. Ne samo u Nišavu, i u Visočicu. I u Visočicu, da, sve redom. Tako je, mogu da pričam i o tim toponimima. Dakle, to je put, to je realan put, on je poznat, tu nema ništa novo, ne izmišljamo toplu vodu. Ne, pomenuo sam ovaj manje reke zato što u veliki broj, evo, ide nam sada Uskrs, potom 1. maj, i siguran sam da će veliki broj Piroćanaca ići na izlete, jer prvomajski sigurno tradicionalno, ono što obično zateknemo posle tih izleta izgleda katastrofa. Mi to viđamo u Beogradu u Košutnjaku. To je najbolji primer Košutnjaka, je de facto u centru grada. I to što mi tamo zateknemo, posle bilo kog većeg praznika, ovo će sad da bude ovaj, pa će onda biti 1. maj, gde je uobičajeno da ljudi, a dobro, sad mi levičari, volimo to 1. maj i tako dalje. Dakle, dobro, to je sad sve okej, ali stvarno se zatekne horor od kesa, smeće i tako dalje. Možda je ovo prilika da pozovemo naše građane u Pirotu i okolini, da ako i odlaze u prirodu, a dobro je da odu u prirodu, da ne bacaju smeće i da sve ono što bude proizvedeno od smeća lepo stave u jednu kesu, u neki sud, kako god, da to lepo odnesu i da to lepo bace na smetište. Bližimo se kraju emisije, za kraj samo želim da vas pitam, moram i to da vas pitam kao ministar u vladi, pričalo se o rekonstrukciji vlade. Da li su sve ova predavna aktivnosti vašeg ministarstva zaštite životne sredine ili je ovo posledica nekih trvenja u vladi, pa sad svi ministri radi? Koliko ste razmišljali? Da li ste uopšte razmišljali o rekonstrukciji vlade? Ja iskreno ne razmišljam o tome. Dakle, sad teško verovati možda toj rečenici. Naravno, znao sam da ćete me to pitati, ali svi me to pitaju, gde god da se pojavim u medijima i to je legitimno pitanje. Ali sad koliko je za verovati?
ili radite svoj posao ili ga ne radite. Ja mislim da ovo ministarstvo tek se zahukta u cele priči i da se sad ja procenjuju da li ja bolje ili loše radim svoj posao, neka to rade drugi, što se mene tiče. A ja mogu da garantujem za sebe i tim koji sam ja doveo da mi obožavam ovaj posao. I da ta ljubav koju mi gajimo prema svemu tome je prosto nepobediva u tome da se mi odlično osjećamo, da dajemo sve od sebe i da će to tako, dok smo tu, tako će da bude. Posle nas svakako dolaze neki drugi ljudi. Dakle, ništa nije definitivno konačno i zauvek. I kad imate tu svest i lično, dakle i privatno i službeno je to, ali to je sve ipak u vašoj glavi, onda ste opušteni. Ja sam stvarno opušten jako i uživam u tome što radim i sve je to super. Još samo za kraj, da li Piroćanci treba da vas drže za reč kada su u pitanju male hidrocentrale? Zavisi što me pitate, ali ja ću dati sve od sebe da podržim ono o čemu smo govorili na početku, da mesto mini hidrocentralama nije u zaštićenim dobrima. Dakle, to je svakako, ja sam taj stav već ispoljio i izrekao sam ga još u julu ili augustu mesecu prošle godine, samo je trebalo vreme da mi neke stvari preduzmemo. Između ostalog, povukao sam svoj sopstveni potpis na jedan akt koji je tretirao pitanje Temišnice i tako dalje i tako dalje. Tome ćemo neki drugi put. Dakle, to je jedan deo priče i drugi deo priče da ovaj dolazak je bio kratak samo da bismo se danas bavili raspravom i da bismo se videli sa posebno svim zainteresovanim od civilnog sektora do dalje. Ali planiram da dođemo negde do jeseni u ovo vreme kada bude ozelenilo sve, jer je mnogo lepše onda obići ta zaštićena dobra, e onda ću da obiđem i deo privrede u Pirotu, imat ćemo mnogo temeljnije razgovore na sasvim ozbiljne teme, jer mi, koliko god da smo slatniki, nismo baš toliko nežni, i hoću da obiđem veći deo ovih zaštićenih dobara sa upravljačima, sa civilnim sektorom, sa medijima, i da onda pričamo o tome šta treba da se uradi. Mi smo već uložili više para kao ministarstvo novo, opredali više para nego što je to do sad bio slučaj. To je simbolika. Da pokažem da mi mislimo ozbiljno, da se politika menja, da zaštićena dobra dobijaju veliki značaj, te ću s toga, evo kažem, obećavam da dođem za nekoliko meseci ponovo, što nije običajno, ne mogu da obiđem svaku opštinu baš tako lako, ali hoću da dođem, imam zašto. Još samo zaista zadnje pitanje. Bila je fama u Pirotu da nećete govoriti ni sa medijima, da se nećete sresti ni sa građanima. Naprotiv. Evo, govorili ste i za medije i susreli se i na javnoj raspravi sa građanima. Naprotiv, ja uživam u tome stvarno. Dakle, ko kaže da se moramo složiti u svemu? Ali, kad je tema ekologije u pitanju, ja sam spreman da razgovaram, razumem se sa svima i da vučem poteze. Moje nije samo da pričam i filozofiram, moje da vučem poteze i potezi su već povučeni. Kažem, povući svoj potpis u Srbiji i priznati da je napravila nekakva greška, to je ravno čudu. Ali ja sam potpuno svestan toga, ja uopšte nemam problem sa tim da sam ja tačno znao što radim, ali ne sa predumišljem, nego se dogodilo. Tamo neko nije odradio dobro svoj deo posla. Potpisali smo dokument koji nije bio validan sa stanovišta činjenica. To se povlači odmah, pogrešili smo od mene pa nadalje. Ok, idemo dalje. Dakle, i to je stvorilo uslove da sad počnemo da preispitujemo sve te uslove, sve te dozvole i tako redom, i to ćemo da radimo. A razgovarati? Pa izvinite, kako ćete funkcionisati ako ne razgovarate? Gospodine Trivan, hvala vam na vremenu koje ste posvetili gledalcima televizije Pirot. Hvala vam na pozivu. Dakle, poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu. Vaš i moj gost večeras bio je ministar zaštite životne okoline u Vladi Republike Srbije, Goran Trivan. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete dalje sa nama. Prijetno!